Zato što im smeta istina. Zato što im smetam takva kakva jesam. Zato što su miševi, nema kakvi miševi, zato što su vaške i gnjide pored mene. Zato što se ne vide. Ja znam odlično zašto sam ja nominovan. Zato što su ovolicni sitni pored mene. Kao buve, kao vaške, ono, znaš, kog dosadni komarac, eto. Ja sve to znam, ja mnogo čvrsto na nogama stojim. Rekla sam ti malo pre, kad se pomešaš s pomijama, pojedu te svinje. E, ja neću više da budem među pomijama.